Sponzor kanala je Motor Revolution. U današnjoj emisiji saznaćemo koliko se čeka na izabrane modele od ovog trenutka. Svi oni koji su iskoristili neku priliku da na sajmu eventualno rezervišu lager i da taj skuter, odnosno motor, dobiju relativno brzo. Ajmo da vidimo šta je sa onima koji nisu bili sigurni, koji su merkali, koji su vagali, koji će eventualno kupiti taj motor koji su gledali na sajmu nakon njega. Koliko će čekati, kad će ga dobiti i koji su to modeli obeležili ovaj sajam kod svakog proizvođača na štandu. Najveće interesovanje je bilo za Kymco CV3 model i za AK575, kao i za QJ MTX 300. Koliko se čeka sada na te modele za sve one koji bi htjeli da ih kupe nakon sajma? Jedino se na CV3 čeka i on je negde početkom leta prva isporuka sledeća, a sve ostale skutare imamo na stanju, poput QJ-a i Kymca takođe. Što se tiče ovih malo manjih kategorija, ispod 400 kubika, pretpostavljam da je lager dostupan i za njih. I jeste, naravno, spremni su za isporuku odmah posle sajma, tako da može da se preuzme kod nas u salonu našem. Hajde, ono što sve najviše interesuje, to je cijela 368 serija. 368 serija je raspoloživa za brzu isporuku, pričamo 2-3 nedelje nakon sajma ili mesec dana. Ono što više nema, to je D125 koji smo najavili sa dolaskom novog modela 125X, čije isporuke se očekuju u junu mesecu. Ovo sve ostalo je manje više dostupno za brzu isporuku. I hajmo da kažemo neka dva modela skutera koji su obeležili ovaj sajam na vašem štandu. Pa kao i prošle godine, G368 bio definitivno najveći hit. Pored njega izdvojio bih tvog ljubimca 368K. U trenutku od nekih modela imamo dovoljno količina, a recimo ovaj model, konkretno AGVR, pošto smo prevazišli sva očekivanja, očekuje se da prva pošiljka sledeća bude druga polovina maja meseca. Znači, isporuka ide druga polovina u maju. To je što se tiče ovog modela, a što se tiče nekih drugih? Što se tiče ostalih modela, već imamo na stanje i dobijamo nove proizvode 1. aprila, tako da sve je kako treba. Osim ovog modela koji je nadmašio naše očekivanje i količine koje smo planirali za ove godine. Tako da, ali stižu novi u svakom slučaju. Dakle, radi se o uspešnom sajmu. Veoma uspešnom sajmu. Ovo je vaše prvo izlaganje na ovom sajmu. Prvo izlaganje, mi smo nova kompanija, novi brend na srpsko tržište i nadamo se uspešnoj i dugoj suradnji. Mnogo vam hvala, mnogo sreće. Hvala i vama. Više će se zapravo čekati veće kubikaže. Modeli klase 300 naviše su s ovom novom cenovnom politikom koja je između pre-ordera i sajamskih uslova tu koketirala sa cifrom od oko 4000 eura, napravila rezultat koji doslovce niko nije mogao da očekuje. Tako da je za one koji su bili malo brži uspela da se obezbedi jako dobra cena i isporuka sad pre samog početka sezone. Za one koji sad u narednom periodu budu rezervisali motore, to će biti isporuka od neke sredine maja nadalje. Što se tiče brže, promptnije isporuke, to je sad april mesec, to možemo da kažemo da je brža isporuka, to su uglavnom modeli manjih kubikaža, odnosno 50, 125 i 200. I za kraj, najpopularnija dva modela skutera ovogodišnjeg sajma. To su nesumnjivo ADX 300 i Joy Max 300 koji su svi tvoji gledalci imali priliku nedavno da vide na kanalu kao premijeru. To je model koji veliku pažnju klijenata povlači. Nemojte zameriti našim domaćinima jer su umorni, iscrpljeni. Bio je jako naporan vikend za sve nas. Njihovo radno vreme je manje više 12 sati dnevno plus ono vreme odlaska, dolaska od kuće. A takođe ono što bih želeo da dodam, a to je velika prisutnost kvadova na sajmu, što ja kao posetilac baš i ne volim. Smatram da kvadovi nisu kategorija i da nisu ključ ovog sajma pored motocikala. Smatram da im nije tu mesto i da nema kvadova na ovom sajmu. Mislim da bi bilo malo više i malo komotnije mesta kako za same izlagače i motocikle, tako i za posetioce. X-Max, naravno u svim varijantama, i standardom, i Tech Plusom. Razlika je u opremi, kao i sa T-Maxom, međutim, bila je velika interesent za Black Max, ovu specijalnu ediciju. Dosta je bilo upita ovako i iznenađeni smo što je toga. A moram da napomenem da je ove godine dosta pažnje privukao Tracer 7 sa automatskim menjačem. Dosta upita, kao su i GT varijanti, poručbina, vidimo da je to dosta. Hvala kupcima, nemam šta, na poverenju i vidimo se, što kaže, i na servisu i na nekim vožnjama. I kad se radi o dostupnosti isporuci vozila,
to vremenski period od 3, 4 do 5 nedelja takođe važi i za te najpopularnije skutere. Tako je, isto da, sve što je vezano bilo za sajam, tako je, to će se sačekati 3-4 nedelje, eventualno 5. Naravno, mi se trudimo da to bude, što kod za nekom roku možda i ako bude pre, bilo bi još bolje, što kaže za kupce da što pre dobiju svoj motocikl. Ali trudimo se da ispoštujemo ono što smo rekli i opet vidimo se, što nema šta. Mnogo ti hvala. Uvek, hvala tebi, Ivane, zdravo. Ove godine smo se pripremili bolje nego ikada pre sa dostupnosti modela. Imamo otprilike sve na stanju, nešto čekamo da nam stigne sad u narednih 5 do 7 dana. Tako da svako ko želi da kupi nešto posle sajma, ja mislim da će narednih 1 mesec dana biti količine od svih motora dostupne, a isporuka ide od nekih 7 do 10 dana sad ovo što je kupljeno na sajmu, posle toga to ulazi u neku redovnu prodaju, tako da svaka isporuka ide dan za dan ili u roku od nekih 48 sati, da kažem. Lepo, a što se tiče noviteta koji smo imali prilike da vidimo, dakle oni retro modeli, da li su i oni dostupni malte ne odmah? Retro modeli nisu odmah dostupni, oni nam dolaze sledeće nedelje, znači prodali smo jako puno komada, posle isporuke ove što je kupljeno na sajmu, kreću redovnu prodaju radnji, ja očekujem da će to biti za nekih 7 dana u prodaji. U ovom trenutku samo da vam skrenem pažnju da su grupne vožnje objavljene na sajtu samoskuteri.com i da na isto tom mestu možete pronaći oglase za motocikle, oglasiti svoj ili eventualno pronaći svoj budući. samoskuteri.com. Tako je, recimo da kažemo, ne možemo tačno precizirati jer jako puno vozila treba da se od carine spakuje i isporuči već kupcima koji su rezervisali modele, ali ajde kažemo 10 dana je neko okvirno vreme. Ako bi baš ti želeo da se ili neko za SR2 ADV, imamo ga na lageru i spremili smo za dalje isporuku. Pretpostavljam da je to slučaj i sa ovim drugim modelima SR4 i SR3. Apsolutno, i SR4, i SR3, tako je i SR1 ADV, i SR16 i SR1 običan, znači gradski skuter, tako da imamo lager, spremni smo, tako da nemojte se plašiti da lagera nema, dođite kod nas i odaberite model koji vas zanima. Čista desetka, hvala ti mnogo. Hvala ti. Za većinu modela postoji lager kod nas u Novom Sadu. Postoje modeli koji su u zalasku karijere, kao što je model Keyway 60s, kojih imamo još svega par komada. Dok novi modeli XDV i model XDV Evo Pro, njih imamo na lageru za isporuku odmah, kao i model Morbidelija. U suštini, malo se razlikuje situacija kod motocikala, kod nekih modela su po komad je ostao na lageru, ali već u maju mesecu stižu. Takođe, i što se tiče skutera, ukoliko se rasproda ovaj lager koji imamo, jer je interesovanje veliko, u krajem aprila je dopuna lagera, jer mi uvozimo sa centralnog skladišta Keyway grupacije iz Budimpešte. Na izabrane skutere koje izaberete na sajmu se čeka otprilike 2 nedelje. Što se tiče novih modela, imamo 9 modela, uglavnom po 3 boje, tako da izbor je raznovrsan i mislim da svako može da pronađe nešto za sebe, počevši od drugačije kubikaže, pa sve do i električnih skutera koji su veoma popularni u poslednje vreme. Dakle, bez obzira na to da li se radi o benzincima ili ovim električnim, rok isporuke je svakako oko 2 nedelje nakon kupovine. Za električne isporuka je odmah nakon sajma, to je sledeće nedelje, a za benzinske u roku od 2 nedelje. Da li postoji neka verovatnoća da će neko čekati više, ukoliko više kupaca nagrne u isto vreme? Ne, imamo pun lager, tako da nema čekanja više od 2 nedelje. Martina, mnogo hvala. Hvala vama. Ajmo da sumiramo utiske što se tiče sajma, generalno šta, kako i gde. Mislim da ovaj sajam što se tiče same količine noviteta i svega onoga što ima u ponudi kada se radi o skuterima, neću da kažem malo zakazao, ali smatram, moje lično viđenje, da nekako nešto je tu nedostajalo. Nedostajali su tu neki modeli od kojih se očekivalo da budu, od kojih su se očekivali da budu konkurentni ili da budu viđeni. To se nije desilo. Sa druge strane, nekih drugačijih i neočekivanih modela je bilo, možda su oni nadoknadili sve to što treba da nadoknade, dakle to uzbuđenje, ushićenje, tako da opet mislim da će tek onaj naredni sajam biti malo zanimljiviji što se tiče ponuda, jer se najavljaju neki modeli koji treba da budu tu. Prema rečima prodavaca, odnosno salona, čuli ste, oni su zadovoljni prodajom, generalno moto tržište raste iz godine u godinu za
20 do 30%. Dakle, to je procenat koji se godišnje proda više u odnosu na onu proteklu godinu, kod nas u Srbiji, ne znam kako je u Evropi, odnosno u svetu. Što samo pokazuje koliko se ceo ovaj svet razvija u nekom pravcu na dva točka i skuteri postaju sve popularniji i popularniji, što je pre svega i meni drago, i vama, i industriji. Tako da je to možda jedan mali znak da će cela ova priča opstati i neko vreme. Takođe, želeo bih da vam se zahvalim na vremenu i na posvećenosti kanalu u poslednje 2 nedelje, odnosno od kako su počele reportaže. Žao mi je što neke stvari nisam mogao da uradim malo detaljnije, imao sam velikih izazova sa vremenom iz nekih drugih razloga koji sad nisu bitni. I želim ovom prilikom još jednom da vas pozovem na sajt samoskuteri.com da se informišete o nekim dešavanjima, grupnim vožnjama i ukoliko prodajete vaš motor, skuter, oglasite ga na sajtu i bilo bi mi jako drago da se vidimo na drumu. Kako se vama dopao ovaj sajam? Šta vam je bilo najbolje? Šta vam je bilo blago razočarenje? Šta ste očekivali, a niste dobili? Napišite u komentaru, zanima me. Hvala vam na pažnji, a do nekog našeg narednog susreta i viđenja ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.